neće dosaditi. Kremasta, ukusna i fantastična. Ovo je pasta sa piletinom i pečurkama. Sve sastojke za ovaj recept možete pronaći u Lidlu. Krećemo sa pene testeninom. Sipamo je u ključalo i slanu vodu, promešamo i ostavimo 8 minuta. Prelazimo na sveže pileće Milch šnicle. Prebacimo ih na dasku za sečenje, zatim posolimo, malo pobiberimo i dodamo beli luk u prahu. Sada ide direkt na srednju vatru na 3 minuta. Okrenemo šnicle i ostavimo još 2 minuta. Gotove su. Sklonimo sa vatre i vreme je za sveže šampinjone. Operemo ih i iseckamo na tanko. A u istom tiganju dodamo iseckani beli luk i kratko propržimo. Potom ubacimo naše šampinjone i prodinstamo dok ne puste vodu i ne omekšaju. Sada sve zalijemo pavlakom za kuvanje, dodamo malo vode i kratko promešamo. Iseckamo piletinu na kockice i prebacimo u sos. Umešamo, obložimo sa svih strana i vreme je da dodamo skuvane pene. Nastavljamo da mešamo dok ne sjedinimo. Finiširamo rendanim parmezanom i umešamo ostatak sosa. Pospemo peršunom za malo boje i vreme je da serviramo. Pogledajte koliko je kremasta. Bukvalno će vas ostaviti bez teksta.